Za sada pripreme protiču odlično, stigla su nam dva pojačanja iz Kragujevca i iz Novog Sada, tako da devojke za sada rade bazični deo, rastrčavaju se, rade više sa kondicijom, ušli smo u salu pre dva dana, tako da sad počnemo radimo i na taktičkim segmentima. Polako se pripremamo, za dve nedelje otprilike nam počinju pripremne utakmice, sve teče po planu za sada, tako da očekujemo da tako i bude u nastavku, odigramo pripremne utakmice i da budemo spremni za sezonu. Otišle su nam, da kažem, tri igračice, igračica iz Bora se vratila u svoj grad, igra za svoj klub, isto prvu ligu, Jovana Šubašića mi otišla u Ameriku na koleđ i Mira Velisavljević se penzionisala, tako da očekuje jedna oproštajna utakmica, da ispratimo kako treba, kako je zaslužila. Kažem, dojeli smo dve igračice koje imaju prvoligaškog iskustva, ekipa je izuzetno mlada, čak će verovatno biti najmlađa ekipa u ligi. Prvenstveni cilj je opstanak u ligi, tako, ali naravno težimo što višem plasmanu. Mlade su igračice, dosta njih nema proligaškog statusa, nije igrao toliko sem tih igračica koje sam već napomenuo, koje su došle, i naš novi kapitan Ana Vuković, ona ima to iskustvo potrebno, tako da spoj mladosti i iskustva očekujem da će nam doneti taj neophodan opstanak u ligi.